Plenković komentarisao je za portal Srbija danas sa novinarkom Ivanom. Jednostavno, da li će ući u reality, da li neće, ali u emisiji na vezi sa Ivanom on je razgovarao o svemu. Pa tako na pitanje da li bi se oprobao u ulozi voditelja reality programa Zadruga 7, Ivan kaže to jedva čekam, to bi bila super prilika. Ja bih to volio i mislim da bi to bila najveće iznenađenje i moja najveća nagrada za cjelokupno moje reality učestvovanje kad bi dobio televizije Pink ponudu za neku emisiju. To bi bila kruna moje reality karijere i mogu da kažem da ja to zaslužujem. Nemam uopšte lažnu skromnost kada je to u pitanju. Smatram sebe korektnim čovjekom koji može da vodi neku reality emisiju, rekao je Ivan Marinković. Da li će mu se ostvariti ta želja, pa možda da se i oproba ulozi voditelja u reality programu Zadruga 7, vrijeme će pokazati, ali nema sumnje da voditelji Dužica, Darko, Ivana Šopić, mnogi drugi vode emisije jako, jako odlično, pa malo ko može da ih zamijeni. Ali nikad se ne zna.